Hello. Reci hello. Hello. Kakva je čupava, jao Bože. Ljudi, izvinite, ja prekinuh live. Jebote, zvali su me sa Pinka. Ajde da se uključite svi pa da vidi kako me gleda, vidi. Jao Bože, kakva je smešna, mnogo je smešna. Mima je si živa, živo sam. I ja i beba smo čupave, znači katastrofa, vidite kakva je. Inače je Sićuš na video snimku baš ispada onako velika. Jel planiraš zadrugu 4? Pa nisam planirala. Da vam kažem nešto, zbog ove korone nikad ne reci nikad, ko zna šta nosi noć, šta nosi dan. Rekla sam nikad više, ali bolje da ćutim sve što sam rekla nikad, sve mi se desilo. Kad će narod pita? Evo, baš su me sad zvali iz Pinka u nedelju uveče, možete da me gledate u emisiji Narod pita. Ne znam sa kim sam gost. Mišljenje o Ivi, ali iskreno Ivu stvarno volim, imam najlepše moguće mišljenje što se Ive tiče. Mi smo se super slagale tamo, tako da drago mi je što je Iva pobednik. Gledajući sve, drago mi je što je Iva pobedila, eto. Jesi našla momka? Nisam još, Vitomire, čekam tebe. Šalim se. Nisam još, ne razmišljam o momku, eto. Biće valjda. Moram se čujem s astrologom da vidim šta mi zvezde predviđaju. Kako provodiš dane? Provodim dane ovako. Evo, sedim tu sa bebicom, igram Sony sa sestrićima, dosadno je malo, ali dobro, Bože moj. Mišljenje o Rozoviću. Rozović je mnogo dobar frajer i moj brat i mnogo ga volim. Ako budeš čuvena za onaj toplik, ne znam koja je zvezdana. Mišljenje o Edu. Edo je kralj. Nemam mišljenja, znači ne znam šta da kažem. Kad me pitate za Eda, ne znam šta da kažem. On je hit, znači čovjek koji je prvi put prevario svoju ženu i to na javnoj televiziji. Šta mislim o Anabeli? Jana, imam 30 godina, sad ću još malo 31. Da sam propala malo u zadruzi, znači propala sam, vratit ću se u formu i vidjet ćete vi kako će mi Maribetina da bude. Kakve brove za drugarke, bre. Šalim se ja malo. O Anabeli mislim da želim je sve najbolje i da se posveti sebi, da ne obraća pažnju na hejtere. Ona je ipak žena i jako, znate šta, bez obzira sad koje je moje mišljenje o Anabeli, meni je žao kad masa ljudi ide na jednu osobu. Ne daj Bože da možda digne ruku bre na sebe, smirite se malo ljudi, samo smo živi i zdravi, niko nije idealan. Trebala si se uvijek šminkati. Katice, nisam imala volju da ustajem tamo, ja sam mislila da ću da odem kući još pre 4 meseca, tako da nisam imala volju da se sređujem i da se šminkam, jedva sam se i budila, tako da, ali upravo si, trebala sam. Tako da, preko tega si delala kao dečak, da, kad sam kačke to naopako, ili tako? Pozdrav za Crnu Goru. Hvala vam puno na lepim komentarijama. Vidim da me nešto ne pljujete. Pozdrav za Novi Pazar. Doći ću, Bože zdravlje. Samo eto, ova korona nas poremetila sve. Kažem da, vidite, molim vas. Hit. Kažem da se nisam sređivala, priznajem, u zadruzi zato što nisam ljudi imala volju. Vi ne znate, probudite se ujutru, imate kafu, nemate džezvu, nađete džezvu, nemate šolju, imate hranu, nemate tanjir, nađete tanjir, nema viljuške, tako sam ja ludela, pa su mi gasili šporet za kafu i žao mi je kad sam videla da se nisam sređivala, ali jednostavno, stvarno, pored toliko negativne energije, ja nisam ni imala volje da se sređujem. Eto ti Edo, eto ga tebi. Gde je Edo? Gostujem u emisiji Narod pita u nedelju, malo pre sam dobila tu informaciju. Anabelu ne mrzi hejter i nju je narod namrzeo. Dobro ljudi, znate šta sam uradila ovo sad? Potpuno vas ja razumem, imate svoje mišljenje i naravno imate pravo, ali znate, malo je, kažem i ja, bez obzira na moje mišljenje o Anabeli, to ću sačuvati za sebe, mnogo je ružno da masa ljudi ide na jednu osobu.
znate, mnogo je ružno i ta osoba nosi ogroman teret. Pustite je, neka nađe svoj put, niko nije dala, neka sama sebi pomogne, nemojte baš masovno svi zlobela i ne znam ni ja šta, ružno je ljudi. Mislim, mi bez obzira i neprijateljima i lošim ljudima trebamo da poželimo sreću. Evo sad da ne budem opet kao Bogorodica, Trojeručica, što ja znam da kažem i da kažu ovo Mima, brate, pozdrav za... Pa kako da te pozdravim, bre, brate, kad imaš 3 slova u imenu? Pozdrav za Trebinje, pozdrav i za Pečenjevce, za Tominu priču, uskoro se vidimo tamo, svratit ću da jedem nešto lepo, ima odlična hrana. Može... Mišljenje o Maji. Maja luda kolajsna. Maja, ja i Maja se svađamo, posle 2 minuta pričamo. Jednostavno, što se Maje tiče, nemam karakter. Ne znam šta da kažem za Maju. Nit brige, nit pameti. No, ona mislim da nije prošla nikakvu brigu u životu, tako da tek je sad udarila o dno. Ivana Krunić nikad ružnu reč nije rekla za tebe. Ok, drago mi je, nisam ni ja rekla za Ivanu Krunić ružnu reč. Samo sam rekla da, eto, od pravog prijatelja je digla ruke tek tako, mnogo mi je krivo, ja sam nju volila iskreno kao rođenu sestru, ne znam ni što se naljutila, ali dobro. Mogla je da čeka da izađem i da pričamo, ali očigledno je nije dovoljno stalo do mene čim je tek tako krenula leđa. Ako nekog volite, onda ne okrećete leđa preko ekrana i pred svim zadrugarima koji vas do juče nisu voleli. Osim te Mime, jel tako? Pozdrav za Doboj, pozdrav za Makedoniju. Čula sam se sa Erminom, sa Mirkom, sa Orozovićem, sa Mionom, sa Suzom, sa Ćubelom sam se čula isto. Neću se čuti sigurno sa puno zadrugara. Hvala vam. Povredila si Oroza, zato se naljutila. Nije zbog toga, nisam ja njega povredila, Oroz se ne osjeća povređenim. Jednostavno, ona odlično zna ko sam ja. Tako da, nakon svega svog skakanja, ako možete setite se da sam i dobila i pljuvanje od Brendona zbog njema. Neću da spominjem to uopšte, radila sam iz srca, odlično znate koliko sam skakala za Ivanu i meni je mnogo žao što Ivana, eto, meni okrenula leđa zbog gluposti. Ja iskreno, ako ćemo iskreno, ja sam imala veći razlog da se naljutim na nju i da njoj ja okrenem leđa, zato što je bila napolju 3 meseca, nije se setila da pozove moje roditelja, jedini prijatelj sam je bila unutra, tako da sam ja prešla preko toga i neću više da pričam o njoj, jer meni ona i dalje draga, ja njoj želim sve najbolje i da prenesite joj, rekla Mima da snimiš duet sa Radom Manojlović, to pre. Eto, to je to. Ništa ružno nisam rekla o Ivani, samo sam rekla da je nestabilna zato što je tek tako digla ruke od mene, odlično zna kakav sam prijatelj i koliko je volim. Melcer, Maki, gde si Maki? Evo je moja Melcer Marija, ona mi je bila podrška i prijatelj. Oroz, tebe gotivim mnogo, ja gotivim Oroza mnogo. Najlepšu guzicu ima na svet. Nema najlepšu, ali najveći ima sigurno. Moj Oroz guza, ubiće me. Ćutite, nemoj da ste preneli. Da vam ne dolazim tamo, šalim se. Evo sad sam mirna, ako mi verujete, od kad sam izašla nisam se iznervirala ni jednom, tako da znate da ja nisam luda, jednostavno trebaš da budeš tamo, da doživiš ono što sam ja doživjela, a živci su mi otišli 10 meseci ljudi, 24 sata sa nepoznatim ljudima, tako da žao mi je što sam eto histerisala, što sam psovala, ali jednostavno nisam mogla, borila sam se kako sam znala, nisam imala čopor, nisam imala nikog da stane tu uz mene. Tako da šta da radim, jesam malo preterala, ali šta da radim, otišli mi živci, bre ljudi, bre 10 meseci sa različitim ljudima, šta vam je? Iva me pohvalila u lajvu, nisam znala to. Pa dobro, nisam ni sumnjala. Mišljenje o Davidu Dragojeviću, super je dečko, kulturan, svaka čast i njemu i Ani. Ana je jedina osoba sa kojom se nisam posveđala ni jedno. I ja se vidim u Zadruga 4, ne daj Bože. Hvala puno na... ne hejtujete me mnogo, jel da? Aha, okej, drago mi je što mi Iva pohvalila. Mišljenje o Miljani Kulić. Miljana Kulić, reality star.
Sava ti lajkuje fotke, da li bi bila sa njim? Bila bi su Sava, bila bi Sava je top frajer. Mišljenje o Ivani Šopić. Ivana, imam zdravu svađu s njom. Ivana je neko ko meni ništa ne zamera, ne zameram ni ja njoj. Ja sam, brate, njoj rekla sve iskreno šta mislim, ona je to prihvatila. Izvinila mi se baš smo imali razgovor u WC-u pre nego što je ona izašla i rekla mi je: Mima, da li misliš da sam ja ispravan čovek? Ja sam joj rekla: možeš da budeš. Tu se nasmijala, izvinila mi se za sve. Ok, Ivana, za razliku od svih ona priča, ali meni ona ništa posebno, ali draga mi je. O Mlađi nemam pojma. Mlađa, dobar dečko, nije loš dečko. I on je poludao tamo isto bio, videli ste. Tako da, mislim da nije on onakav kakav je bio unutra. Lepo si poji. Pozdrav za Niš. Eto, da znate da ja nisam baš tolika lujka. Jednostavno, tamo užasni su uslovi. Kažem vam, nađete kafu, nestane šolja, nađete šolju, nema šećera i tako sve u krug. Kada ćemo za Grac? Pozdrav za Grac. Nadam se da će uskoro korona da prođe pa da krenem da pevam. Užasno mi je teško što ne mogu da imam svirke. Kako mišljenje sad imaš o Brendonu? Ti fan page, ne znam ništa pozitivno da kažem. Da, Brendon je blesav, volela sam ga kad je Dobrica, inače znao je da bude mnogo zločest i tad me je nervirao, tad je dobio po njuški, mislim, tad sam prvi put i udarila nekog, to jest Brendona. Kako mišljenje imaš o Bori? Bora je top, volim Boru, Bora je legenda, volela sam da pevam s njim, on je neko ko me je baš i znao je da me raspoloži. O Pešićki ne želim da pričam jer sam rekla sve. Ja se nadam da ste vidjeli ta moja izlaganja, tako da o njoj ne želim da pričam. Pozdrav za Bih i za Ivinu podršku. Nismo se pomirili ja i Jelena Pešić, ali sam je zagrlila pre nego što sam izašla. Tako sam osjećala i osjetila sam, eto, najiskreniji neki iskren zagrljaj. Želim joj sve najbolje i da bude voditeljka, da mislim da joj to stoji i to je to. Ljudi, ako nekome kažem, mene nerviraju ljudi što mi zameraju, daj ti krivo što sam prema zbog Ivane, ona ti je tek tako krenula leđa. Nije mi krivo što sam se svađala, ni zbog kog, radila sam to zbog srca, volala sam Ivanu kao sestru i eto, ona je izgubila, nisam ja. Nisam lezbejka, hvala Bogu. Inače nisu imali šta drugo da mi kažu, osim lezbejka, bolesna, nefarbana i tako dalje. Tako da, eto, da sam se pojio sa nekim u realitiju, onda bi rekli kurvetina, ali pošto nisam, onda sam lezbijka, tako da morali su da prave neku priču. Ne znam, ja sam, evo recimo Pešićki, Mensuru, Marku, svima sam rekla svašta u lice. Marko je neko ko je to prihvatio. To ne znači da ja njih mrzim ili da im želim loše, jednostavno ja sam morala da kažem svoje mišljenje. Mišljenje Milice Kemez, žao mi je što se nisam malo više družila sa njom, mislim da je mnogo više vredila nego ostale zadrugarki sa kojima sam se družila. Osjećaj kada sam stigla kući bio je ništa, pozdrav za Nikolinu podršku, tamo posla, prihvatam ja kritike, ja sam neko ko ume da prihvati kritike, ja samu sebe kritikujem, eto. Za samu sebe koliko puta sam rekla da nisam normalna, ali dobro. Sad ne znam šta sam pročitala, koje je pitanje. Da, nervni slomovi, eto, ne znam, ja prvi put u životu sam imala takve nervne slomove, ne znam šta mi bi, ali dobro, eto, ja sam tako doživjela zadrugu i ta, bukvalno 4 zida, što se kaže. A kad sam došla kući, bila sam jako tužna i plakala sam i, evo, svako jutro plačem zato što mi nema mog psa Ogija, kog sam volela najviše na svetu i zamišljala sam tamo dok sam bila u zadruzi kako će da me dočeka i da li će da me prepozna, međutim, on je umro posle Nove godine, tako da najviše mi fali. Viđam onaj kreve gde je on bio tu stalno, gde je ležao. Tako da, to je to. Da li si se čula sa Mionom? Ja sam nešto, kuckale smo se nešto. Iskreno, nemam ni vremena mnogo da se čujem sa starim zadrugarima. Više sam se usmerila na sebe i vidjet ću, vremenom ću da se javim.
Svi su te, zato što si bila jedina osoba koja će izaći bez problema. Hvala ti, Aleksa, puno. Hoće pesma uskoro, samo da vidim koja i kako. Mišljenje o Milici Kemez. Rekla sam već da ti si psovala kao kočijaš, ne možeš biti primjer. Hvala, Anela, u pravu si. Evo, ja ti kažem da si u pravu, psovala sam kao kočijaš, imala sam nervne slomove i potpuno si u pravu. Tako da nisam neko ko psuje u privatnom životu i ko ima nervne slomove. Uđi ti tamo pa da vidimo tebe kako ćeš ti da se ponašaš kad krenu 5 osoba na tebe odjedno. Ali u pravu si, nemam šta ti kažem, brate Vili, Anela, u pravu si, pametna si, idi za zadrugu 4 se javi. Bela Budna je pesma top. Bela Bunda. Jo, majku moja, kakva pesma, znači katastrofa. Pozdrav za Doboj. U Narod pita sam u nedelju uveče, malo pre su mi javili. Padrino band, Gagi, jesi to ti, Draganče? Pa ne znam sad ko je sad band. Manda! Gde si, Mandice? Manda kralju. Pozdrav za Padrino band i Mandu. Što odgovaraš mnogo glupa pitanja? Jao, Mandice. Mogla sam da te uključim u live da pevamo malo zajedno, te čuju bre ljudi. Veliki pozdrav, Manda, za tebe. To je kolega sa kojim sam ja radila u Cirihu. Što se ljutiš, to si bila, ne možeš biti primjer. Evo je Anela opet. Hvala, Anela, u pravu si. U pravu si, eto zato ne mogu da budem primjer. Što psujem, ali eto imam neke druge kvalitete. Zato sam i stigla da budem 10, jel tako? Niko nije idealan, Anela, niko nije idealan, brate moji. Imaš i ti neke mane, jel da? Aj, piši mi tvoje mane. Hvala vam puno na prelepim komentarima. Hvala i Aneli što mi je rekla da ne mogu da budem primjer. Eto, što se tiče psovanja, naravno ne treba ni jedna žena da psuje i da ima nervne slome, pogotovo javno kao ja. Ali ljudi, šta da radim, to je bilo jače od mene. Jednostavno nisam mogla da glumim, nervirali su me svi i tako. Nemoj da me uključiš u toplisu sam. Jao bre panda, ajde drugi dan. Anela je moj favorit je Anela za zadrugu 4. Eto, postajem tvoj fan, Anela. Od srca. Jer ti si kao ja, mogu ti kažem, bravo. Rekla si mi, mogu ti da te pohvalim i da kažem da si mi rekla nešto što je istina i iskritikovala si mi, ja volim ljude koji kritikuju. Ali nisi u pravu, ako me kritikuješ možda kažeš onda mi možda budeš primer za nešto drugo, zar ne? Pozdrav za sve vas. Psuj bre, to su iste emocije. Manda, jesi me gledao, Manda? Jaoj Bože. Tako da ljudi, ja sam stvarno teško podnela reality. Ja sam rekla kao majmuna kad pustiš u centar Beograda, tako sam se ja osjećala tamo. Katastrofe i oni muškarci, znači Mensur, Iva, Jelena, Stefan Karić najbolji, naravno imate prava na svoje mišljenje. Da smo svi živi i zdravi ljudi, tako da Bokice, ljubite teta. U nedelju gostujem, ne znam sa kim, iskreno, stvarno ne znam sa kim gostujem. A nema veze, i hejteri neka su, šta ima veze? Jesi video, Manda? Napraviš me bolesnu, ludu, ovakvo, onakvo, ja najiskrenija tamo. Pa ljudi, da vam kažem, lako je da budeš dama i da imaš 50 prijatelja i da budeš fina, a da ćutiš. Sa svima se smeješ, sa svima deliš pljuge, piješ kafu, ljudi, ja nisam takva. Ja ne mogu to i šta da radim. Ne znači da sam ja loša osoba ako sam se posvađala s njih 50. Jednostavno, možda mi nisu legli. Jel tako? A sa Milicom Keme, drago mi je, Micka sa mnom. Tako da nisam, Miko, ljubite teta, nisam bila primjer za mnoge stvari, ali mislim da sam za mnoge stvari i bila primjer. Mislim, ako sam nekome štetila, najviše sam štetila samo i sebi što sam se toliko nervirala. Sam čupava, a? Dobro sam, kako sam bila u zadruzi, sad sam zlatna. A vidjet ćete tek kakva ću da budem. Šalim se.
Drago mi je ako je Milica. Ekstra. Drago mi je. Joj, se mi kažete da je greška što sam podržala na Belu. Ljudi, meni je žao kad neku osobu napadaju svi, tako da ne znam šta da kažem. Ne želim i ja da krenem na nju. Ne želim, vidim da je masa ljudi protiv nje. Ja njoj želim sve najbolje, da žena dođe k sebi. Da svi mi iz zadruge dođemo k sebi pre svega. Hvala za psa. Šta da se radi? Preživet ćemo. Evo imam novog. Bebica Spavka. Mnogo je mala i slatka. Pozdrav za Amsterdam. U narod pita, ko ti je favorit, Fehim? Ne znam sa kim sam. Ko tebe uvede u zadrugu? Rođe, da uvedemo tebe. A, Nikolice bre, sprdaš se, ja mislim neki hejter. Tako da o svima sve najbolje. Svima želim, eto, da izbace taj gnev, da nemaju mržnju u sebi, to je najbitnije. Da gostuje, nisam znala da gostuje sa njom, okej. Drago mi je. Mima, super si, samo nisi trebala se svađaš sa mensorom. A bre, brate, i trebao je da mi pruži ruku i da kaže, Mima, hvala ti na savjetima, upravo si, izvini što sam ti rekao da trebaš da umreš, izvinjavam se tvojoj porodici, nisam bio zlatan, grešio sam. Ja bi mu rekla, evo ti ruka, brate. A on umjesto toga je ustao i rekao, ja imam čist obraz, Mima, ti si bolesna, ti si za psihijatriju i ljudi, ja sam poludela, gledajte malo realno. Želimo sve najbolje, eto, šta da radiš? Mislim, muškarac je, bokser je, brate, muškarčina, mislim, nije mu išlo u prilog da se svađa sa mnom. Hvala, Tasić, puno. Jeste minimal tezer. Ljudi, ruka me zabole, ne znam, ne mogu više držim ovaj telefon. Tako da što se tiče mensura, ne znam što gledate, je to tako strašno, ja sam žensko, trebao neko da mu očita lekciju. Pa i mama rođena bi mu rekla ono što sam mu ja rekla. To ne znači da ga ja mrzim ili da mrzim njegovu podršku ili on dečko može da bude. Videli ste valjda kad sam mu pružila ruku, kad sam rekla da se promenio i on je kasnije rekao sad se svi perete i ne znam. Pozdrav za Pančevo. Anela, prihvatila sam kritiku. Ja ne, evo, kaže, prihvati kritiku, tjeraš neku pravdu, smeta ti kritika. Evo, vi ste bili svedoci, ja rekla Aneli svaka čast da sam prihvatila kritiku, tako da ne znam o čemu se radi. Eto, tako je bilo u zadruzi. Ja jedno kažem, oni drugo, ode na treće i ja poludim. Tako da, a mensor sve što ti je rekao je on. A dobro, nek je živi zdrav dečko, ja ti mi on porodicu svoju, sve najbolje njemu. Pozdrav za bar. Neka si me antibiotici moji, slušaj ih. A normalno, ko će ako neću ja? Svi su ćutali, niko nije imao muda da kaže ni Mensuru, ni Marku, ni nikom. I na kraju Mima bolesna, Mima luda. Pa kad Mima mora, kad svi ćute, kad se svi šlihtaju, ova glumi damu, ova glumi Paraskevu, ova glumi Bogorodicu Trojeručicu. I ja naravno moram, Mima je tu glavna, moram da ustanem i da kažem svoje mišljenje kad svi ćute. Ja mislim da nisam grešila ništa, ali razbio vrata, razbio. Jer, znači, sve sam ja argumentovano rekla da je dečko radio pogrešne stvari, samo treba da kaže grešio sam, Mimo u pravu si. A on je rekao nisam grešio, čist sam i to je mene ljudi iziritiralo. Tako da nisam ja njega napala iz mržnje, već sam se razočarala, eto i to je to. Razočarala sam se i teško ću da verujem u nečije promene posle zadruge. Ne ulazim u zadrugu 4. Jesi li se ljubila s Reljićem? Jesmo se ljubila s Reljićem. Ćao Semko, ljubim te, pozdrav za Baticu i za porodicu tvoju. Ja znam, okej, neću da se pravdam, ali samo hoću da znate da nisam imala nikad lošu nameru i nisam imala zlo i nisam, stvarno nisam, hrče mi od bebica, nisam želela ništa loše nikome tamo. Jednostavno sam bila sama, nisam imala momka, nisam imala vezu i šta da radim, fokus mi je bio na reality igrače, tako da sam bila usmerena na to. I drago mi je što su se smejali, eto, gledala sam izlaganja neka svoja, neke video snimke, crkla sam od smeha, sam u sebe gledam i krstim se, nisam verovala sam to ja. Pozdrav za Kruševac.
Pozdrav za Chicago. Ljubim vas puno. Mišljenje sada o Mioni. Pa i ne razmišljam nešto o Mioni, iskreno. Tamo sam, ne znam šta se desilo. Tamo sam jednostavno, vezala sam se za neke osobe. Sad nisam, ne osjećam nešto potrebu ni da se nešto specijalno čujemo. Čujemo se tu i tamo kako je i to je to. Kažem vam da sam usmerena na sebi i na svoju porodicu, nisam na prijateljstvu, imam prijatelje ovde. Tako da ne čujemo se baš puno mi zadrugari. Tako da mišljenje o Mioni, sve najbolje je to, mlada devojčica, još treba da uči neke stvari, da se trudi i da snima, trebalo je do sad već da nađe neku pesmu da snimi. I to je to. Ali što sam davala savete, davala sam, više ne dajem, tako da želim joj sve najbolje. Miljković te gotivio, džabe si ga napala. Nisam ga rođo džabe napala, rekla sam mu istinu da je ružno da da nekome pare pa da posle bla bla bla. Sve ste videli, ne znam zašto mislite da sam ga napala. Mene je Miljković gotivan, drag mi je, ja sam njemu draga i gotivna, a dečko je video da sam iskrena, prihvatio je moje mišljenje i to je to. Rekao je da zna sa mnom čovjek na čemu je, zato mi ceni i poštuje. Ako niste znali, bila sam njegov favorit, eto. Tako da nisam nikog džaba napala. Čekaj, šta ovo, nisam pročitala neke komentare. Lijepo pešla si previše posesivna kao prijatelj. Nisam posesivna kao prijatelj, jer sam pravi prijatelj, a one idu tamo gde je šlihtanje, ja to nisam mogla da gledam i prvo nisam imala puno prijatelja, bila je u početku Miona i Ivana i Jelena, eto, bile smo drugarice, tako da ne znam gde sam ja to posesivna i kako sam posesivna, naravno da očekujem ako sam predobro prema nekom i ako skačem za nekog da očekujem bar upola manje da mi se vrati. To trebate i vi da očekujete, inače okrenite leđe toj osobi i ne treba ni da se druži sa vama, tako da nisam posesivna, malo jesam, priznajem, ali eto, ja vrednujem sebe, mislim da vredim kao prijatelj i da jednostavno ne znaju da me cene, nisu znale da me cene kao prijatelja, jer one su vikale, ma Mima se tu podrazumeva, Mima je tu, ona je budala, ona će da skače, tako da su se prevarile. Tako da, pozdrav za Hrvatsku, ljubim vas puno. I za Ivu imam reči hvale, puno mi je srce što Iva pobedila. Hoću da se ugojim, nešto slabo mi ide jelo u zadnje vreme, ali bit će. Pozdrav za Sloveniju, ljubim vas puno. Pevala sam tamo skoro, pre zadruge mislim. Mima kad volim raditi, da to bilo prije, tako je, Nele, bravo, pozdrav za Necka. Pozdrav za Kosovo, ljubim vas. Ko je veća lajsna, ti ili tvoja seka? Ja sam veća lajsna 100%, ja sam najveća lajsna u porodici. Ali ljudi, tamo kad odeš jednostavno saznaš neke stvari o sebi koje nisi ni znao. Ja nisam znala da sam toliko živčana i toliko luda, ali eto, uđite pa vidite i onda vidjet ćete sve. Razumećete me, tako da... A da, malo pre za Savu ste me pitali, Sava mi je čestitao, rekao mi je da me potpuno razume i zašto sam bila i poludela i jako je teško tamo, ljudi, 10 meseci da ne čujete svoje. Ja sam jedina u zadruzi koja nije dobila poziv sa svojima i to mi je mnogo teško palo, tako da zamislite da nemate nikakav kontakt sa svojima 10 meseci, a da svaki dan kreće neko na vas i da vas iritira i da vas napada i da vam nestaje, teško je ljudi, stvarno teško je, a pritom mnogo foliranata je bilo, mnogo neiskrenih prijateljstava, tako da ja sam zbog toga teško podnela. Đedović, nemam nikakvo mišljenje, ne dopada mi se. Samo ću kažem sramota za novinara, eto. Ne želim puno da pričam o njemu, da kvarim, da trujem, znate, svoju dušu o Đedoviću. Đedović je skrenuo s puta totalno. Jedno vreme sam ga gotivila stvarno zato što je iskren, ali zaneo se mnogo i kao da ne treba tako. Treba da bude realan i da priča, ali ne s toliko mržnje. Užasno je šta govori Luni, odvratno, Marku, ne znam ni ja, katastrofa. Dobro, Filip nije imao poziv, ali je imao Ivu. Znači, svi su drugi imali partnere, imali nekog, svi su bili u vezama, ja nisam bila u vezama i nisam imala poziv, tako da Filip je lakše podnao zato što ima Ivu i nije toliko vezan za svoje roditelje kao što sam ja. A i Filipovi roditelji su dosta mlađi, moji su stari ljudi, ostavila sam ih, ja sam tako je brinula o njima, tako da sve to nosi svoje zašto sam se ja
toliko sekirala. Da su mi dali poziv recimo pre 3-4 meseca da ja čujem svoje, ja bi bila druga osoba, samo da ih vidim da je sve okej. Okej. Tako da ljudi, ljubim vas, ja bi i dalje pričala sa vama, ali ruka me boli, a baš ste mi interesantni. Razvalit ćemo, hoćemo. Tako da ljudi, hvala vam svima koji ste imali razumevanja za mene, koji imate i dalje. Eto, ja se izvinjavam ako sam poslala lošu poruku, što sam imala te nervne slomove, što sam psovala, jednostavno. Bila sam iskrena, kad mi se smejalo, smejala sam se, kad mi se plakalo, plakala sam. Kad mi se svađalo, svađala sam se i tako, izvinite. Jednostavno to sam bila ja, nema tu šta. Evo sad sam, od kad sam izašla, ne znam ni koji je dan danas, četvrtak, petak, skoro nedelju dana, nisam se ni jednom iznervirala, tako da to što kažu bolesna i tako to, ne znam, njima neka se vrati, šta da kaže. Ljubim vas sve, moram da idem, samo ne znam kako je da sačuvam ovaj live u storiju. To još nemam pojma, ali dobro, vidjet ću. Hvala vam još jednom puno na podršci, što imate razumevanja za mene. Biće uskoro i pesama. Vidimo se u nedelju Narod pita. Vidjet ću još sa kim gostujem, znam za sada je Milica Kemez, vi ste mi rekli. Tako da budite uz mene i to je to. Hvala vam puno od srca. Uskoro bit će nekih novih pesama. Tako da ne znam šta da vam kažem. Hvala vam na podršci, na ogromnoj ljubavi, na razumevanju, što ste svi bili uz mene. Srce mi je puno. Ja ću se odužim tako nekim pesmama uskoro. Samo da dođem k sebi. Ljubim moje antibiotike za debile do neba, koji su bili uz mene stvarno sve vreme. I to je to. Ljubim vas i čujemo se. Čujemo se uskoro. Javljam ću se sad redovno. Ljubim vas. I budite uvek iskreni i srčani, samo nemojte kao ja. Nemojte da dozvolite da zbog tuđih grešaka dovodite sebe u stanje u koje sam ja bila. Ti nervni slomovi, to je bilo katastrofa, tako da samo iskreno, trebala sam da kažem iskreno mišljenje i da se ne nerviram, ali jednostavno šta da radim, eto. Ljubim vas sve.